peko opet. Znači, ups, otvarati peko. Open pek. U ovom klipu ćemo samo otvarati peko u prošlom. U ovoj da zapodigrać vela. Ovo samo što ga imam. U prošlom videu peko openera smo otvarali par pekova, jako malo, ako ne 4-5 pekova. I onda smo malo pokazivali dobre igrače. Ok, dalje, Bedi. Rossi. Ne znam kad ćemo dobiti nekog dobrog. Dobili smo na početku Vela. Ipak to je Vela. Ja mislim neki dobar igrač na kritanik stranje. Hygge. Du som är Hygge. Vertogen. Roma. William da var. Piti. Oj, Keane, koji stilik. Şurada Beka. Fatmi, Laba, ja myślę, Laba, no Neymar. Deđes, Corona, kako se ti prezivaš? Ovo opet ne može niko pročitati. Juan Ferran. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog epizode. Vidimo se u sljedećem.